Ivana navija za Hajduk. A šta ja tražim od vas? Da se Bad Boysi i Torcida nikad više ne potuče. Navijajte za svoj klub. Hrvata ima koliko je London. Nemojte se tući među sobom. Ako ne mogu da to kažu institucije u Hrvatskoj, onda vam to ja govorim. Samo toliko. Ja sam za mladost Hrvatske i to upamtite. Nemojte se, molim vas, više nikad potući. Navijajte za Dinamo, a onaj ko navija za Hajduk, neka navija za Hajduk. Ko bude bolji, neka uđe u Europu i neka bude u Europi. Ne da ispadne u prvom kolu, neka bude u Europi.